Budi se, tebrice, lagano, kina. Budim se ja i jedva sam se probudio, brate. Evo ga, pet i nešto. Čekam taksi. Idem do aerodroma, brate, neku čuku otprilike da se vozim. Sad je 5:10, stižem tamo oko 6:20 i let mi u 8. O, ništa, pičimo za Makao. Inače, ovaj let mi iskoštao buraz oko $200 povrtna karta. Što je ništa. To je to. Čekamo taksi, palimo za Makao. Stigao sam na Pudong lagani. 45 minuta, brate, ovo. Taksim, znači, koja gužve terena, brate, u 6 ujutru. Ovo je nenormalno, vidi. Koče se čak i ovde na aerodrom. Ovo, ništa, čekamo ovaj kao prvi check-in, gde se čekira ranac i to. I onda na check-in da uzim kartu. Vamos! Čekirao se, brat! Idemo dalje, ali uvek neki sitni problemi, znači... gde ćeš, šta ćeš, koliko pari imaš, daj da prebrojimo pare, znači ne mogu da verujem, uvek se iznerviram, možda jebeno da pogledaj da ti izda kartu, bet. Ovo, to je to, ništa, evo idem da prođem sad ovo, pasošku kontrolu i pičimo na gate, cepamo za Makao. Brate, pasošku kontrolu sam prošao za sekundu. To nama Srbima što ne treba, viza ne pita ništa. A, Srbija, Srbija, pa pljas, pečat, čao. A ova tebra ovamo, indijanštura, što radi na ovo, kako se zove, što radi na check-in da ti izda kartu koja radi za aviju kompaniju, ona, brate, samo što mi nije tražila izvod iz matične knjige rođenih. Gde ideš, kad se vraćaš, daj, brate, jao, daj povratnu kartu, to jest izlaznu kartu iz Makao. Koliko pare imaš, brate, na kraju, ono, zadržalo mene, jebem li ga 25 minuta, bukvalno. Ništa, gate mi mnogo daleko. Znači, odavde odakle poleći avion. Onda ja mislim sad idemo onim kao malim dole, malim vozićem koji vozi na te udaljene, brate, gateove. Evo, najviše mrzim tebe, čekaj, povučem u majicu. Ovo... Kad dođem na gate, bukvalno 10 minuta pre ukrcavanja, dve čuke su mi trebale od check-ina, znači imamo da izdaju karte, do gate-a da dođem. Pune dve čuke i sad nisam imao vremena ni da kupim kafu, nisam imao vreme, brate, ni da hasam nešto i to je to. Otišao sam u Starbucks puno, znači mora se čeka minimum 25 minuta da se kupi, brate, kafa. Znam, ovo Kinezi, latte, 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 latte. Nekak, jao, brate, tako bi roknuo jednu kaficu. Ovo, šta sam teo da kažem, da, evo, delagani punjači tebra, USB, mobilni, ovo ono. Cepamo na gejtić i cepamo za
Ma kao, ljubi vas, brat. A da, što sam teo da kažem, vi niste svesni, brate, koliko Kinezi trče kao da će da propusta avion, a neće. Znači, evo, sad je baba jedna, trči i dolazi ljudi, evo, sede, čekaju još avion, ovde treba da dođe još avion, nije ni stigo. Trči i onda dođe kao neka zbunjena faca, brate, i sedne. A kad krene ukrcavanje, kad oni krenu se guraju, to je nenormalno, znači najbolje sediš i ono, uđeš zadnji. To je to. Kidamo. Evo me u Makao, kako sam se raspoložio, čim sam stišao, idem da nađem hotelčinu. Ovo, put je bio ekstra, odspavao sam dve čuke, lagano. Kad dođeš, brate, niko te ništa ne pita, dobiješ ovaj papirić, znači, bukvalno mi je uzeo pasoš, da, i otiske, slikate, date papirić i mi kao Srbi imamo do 90 dana, možda se ostane u Makao, znači, to je to. Evo, da se razmene parice. Seo sam da prebrojim parice, evo kako izgledaju Makao parice. Znači, to je to. Otprilike, brate, znači za 100 juana dobiješ, burazerče, 102 Makao. Brate, ja mislim su Makao dolari, da vas ne lažem. Da se zove Makao dolar ili... E pa ne mogu sad da proverim. Ali da, znači za 100 juana dobiješ 102 Makao dolara. Sad, brate, nemam pojma koliko je juan. To je to, šibamo da nađemo taksi. Evo me u preki Makao. Mali 7-11, gradice. Realno, mislim da me ovaj brat izbacio uopšte ne blizu hotela. Tako da sad odavde mora, brate, da vidim Wi-Fi, da nabodem negde i da zagiljem do hotela. U principu ja i znam gde sam. Ruševine su na tamo, ja treba da idem u tom smeru. Ovo, tražim Wi-Fi, idem u hotel i onda krećemo sve. Ništa, krećemo, brato, čekaj da namestim. Krećemo, znači, do Ruševine crkve Svetog Pola, Saint Paul. Ovo, sad, brato, ja ne znam da li se to na našem jeziku kaže Sveti Pavle, brate, ali ja mislim da veze nema, da ne ispadnem nešto glup. No, budi se nešto ni mnogo pametan, samo za vas, znači, Bolden Bankrupt na aparat. Idemo, znači, do glavnog, brate, do glavne atrakcije, da kažemo, brate, Makar, Ruševine, Svetog Pola, tamo će prođemo neke katedrale, će se popnemo, brate, i na tvrđavicu, će da jedemo nešto njihovo, da vidimo šta. Ja sam već jeo taj neki njihov pork chop, ali to ti je tebra kao kad sam bio, brate, ništa specijalno, znači neka svinjetina, brate, stavljena u neku lepinjicu i to je to, taj pork chop. Znači, Makao, drugari, krećemo.
kakva džungla od grada, brad. Znači, obožavam ga. Sad smo u ovaj stari deo. Ovo... Ja mislim da je stari. Gde su ruševine i to, a posle idemo ovamo u novi deo gde su kazina. To će da bude drugi deo vloga. Ovo je prvi deo, posle ide drugi deo. Vrućina je, znači vlažnost vazduha je mnogo velika, brate. Preznojavaš se non stop. Strana i da uđem negde pod klimu. Ali nema veze, tebra, prejak je trip, ljubi vas, brat. Ovo... Šibamo, stižemo do ruševine uskoro. Gledaj sad ovo koliko jako, znači kao što sam rekao, tamo da idemo da su bili portugalska kolonija. Vidi sad ovaj ćošak, brate, a vidi ovaj za mene. Klasični kineski uticaj, brato. I ovamo lagani Lisabon, brato, vidi. Kakva lepota, koliko jako. Stepenice, bura stepenice na svaki korak. Malo, malo pa se penješ negde, malo, malo pa se penješ negde. I ova vlaga na lakrajima da zalepim ovde, brate, ću ostanem u Makao. Cepamo. Vidi ovamo. Vidi ovamo kako je dobro. Stigo sam, tu su ruševine ovamo, a tvrđava je iza nas, znači idemo, brate, jedno po jedno. Kačket sam zaboravio ćela ovako, definitivno nešto će da me strefi. Gledaj, evo, puno skinezi, ba to. Pobegniš i skinu, puno, brate, pljugaju, brate, na vrućinu. Kupuju, brate, ove zebancije, kišobrane, da ih slučajno, da slučajno ne pocrne. Cepamo do ruševine i da pustimo dron malo. Ajdemo. I tebrice, krećemo, evo nas iza ruševina. Ovo su ruševine, brate, crkve Svetog Pola, St. Paul. Ruins of St. Paul Church. Koja je sagrađena, brate, u 17. veku, a ne znam tačno kad je porušena, ja mislim da je ili tajfun ili poplava, to mora da proverim, brate, u principu, googlite, ja sam više ovdje da vam prenesem feeling kako se ja osjećam, a osjećam se carski, eno ga Grand, ovo je kako se zove, Grand Lisabon ili Lisaboa, kako se kaže, ovo, kazino, i evo ih sada iza, vidih, Kinezi, tebe, mnogo Kinezi ima, kunim se, brate. Opa! St. Paul Church Ruins. Church Ruins. Eto, to su bile, vete, ruševine, Ruins of St. Paul Church, evo ih iza, a ovamo je tvrđava, znači na nju treba baš da se gilja, da se popne, to ću da ostavim za kraj, a sad ću malo da se pocimam, da nađem neki has, neku kaficu i malo da iskuliram, nekad je ovde bio Starbucks ili Costa Cafe, koliko se sećam, eno ga Starbucks sad ovamo, neki mini mini, a ne mogu tu da ulazim sad, znači, idemo malo se pocijemo, možda neku katedralicu neku da suđe, neki has i vraćamo se na tvrđavu. To će da bude kraj prvog vloga iz Makao.
to je bila katedrala Birth of Our Lady, kad se prevede. Ja sam pitao ovog, pošto on nigde ne piše, brate. Znači, rođenje naše... mislim, rođenje Device Marije, brate. Kada bi sad mi to preveli bukvalno. Ovo... Lepo je sređeno, iskreno, unutra je čisto i sve. Ima nekih, brate, vernika, vidim da se tamo mole. Nisam mogu unutra nešto da komentarišem, da se derem, tako da eto, to je to. Cepam da nađem neki hasi, negde malo da se iskuliram, onda se penjem na tvrđavu, tu snimam još malo. I burazeru, to je kraj prvog vloga iz Makaa. Ljubim vera. Došao sam u neku od ovih uličica i evo naš, to ti viš piše, brate, Unicorn Pork Chop Bun. Znači, jednorog, jednoroški Makao, brate, jebem li ga, brate, lepinja sa svinjetinom. Evo kako izgleda. Unicorn Makao Pork Steak Bun. Pork Steak Bun. Znači, imao nije bilo mesta, znači mi da li ima sad. Hello, you have place now? Oh, yeah. Yeah? Okay. Okay? How many people? Only me, only me. Okay. Uzeo sam taj njihov pork steak. To je kao njihov Makao neki trip, neko kao njihovo jelo. Evo kako on izgleda. Uz njega dobijaš i piće. Ja sam uzeo limunadu i dobijaš salatu neku koja ima parmezan preko. Evo je. Opop. Sve ovo zajedno košta tačno 20 eura. Znači 2000 i nešto dinara. Što nije ni toliko jeftino, brate, nije ni toliko skupo s obzirom na lokaciju. Evo sad ćemo da probamo. Tebe je slatkosto. Ne sviđa mi se mnogo. Znači, unutra je, brate, filet. Filetine, svinjetine, koji je slatkost, brate. Iskreno, nije to to. Ali nema veze. Idemo dalje. E, pa pravo da vam kažem. Ovaj filet svinjetine, u lepinji, brate. Znači, ništa, brate. Pazi, on je dobar, svež, lepo meso, sveže, ona limunadica kida, ima unutra, brate, isto neko bilje sa strane, nek, nemam pojma ni ja šta je. Šta sam teo da kažem, salata super, ima parmezan neki preko, ima dobar, brate, dressing isto, ali tebra, znači, kad stave nešto slatko, znači, kao puding je, brate. Nije mnogo slatko, ali opet ja čim osetim slatko, brate, ja ne mogu. Ništa, cepamo da se popnemo na tvrđavu i to je to, ide malo u hotel da se odmorim, pa idemo onda, ovo je stari deo grada, cepamo u novi desu kazina. Idemo. Thank you.
penjem se lagano na đavu. Znam kad sam se peo ovde pre 5-6 godina da su mi se govna jela. Ali vredi, brate. Vredi, sad ćemo se popnemo tu. Još par preprekica, stepenica i tu sam, ajde. Evo, kaže, od 1617. do 1622. izgrađena tvrđava od strane jesuita ili jezuita, ne znam na srpski kako se prevodi. I znao sam ko su bili, to što nisam toliko lošu istoriju, iz istorije, ali, ovo je fino glasao. Trenutno ne znam i kaže, tvrđava je odigrala ključnu ulogu kad su je Holanđani osvojili, kad su Holanđani osvojili Makao, 1622. To mora sve da istražim. Inače, prejak trip. Tu su ti topovi. Iz kog veka pojma nema. Evo ga, Grand Lisaboa je tu. Vidi se Didigrad ceo i s ove. A s ove strane još bolje. Brate, mislim da u ovakve zgradice baš žive ono teško. Ne znam kako da vam objasnim. Tipo ono sobe 9 kvadrata i te akcije. Evo. Ljubi vas brat. Eto, braću i sestre, to je bilo to što se tiče ovog starog dela Maka. Nadam se da sam uspeo da vam makar malo približim koji je trip, koji je feeling ovde. Ovo, kakva je energija, ovo, mešavina, brate, Portugala i Kine. Ludilo ove male uličice. Ovo, pomeri sebe. Ove male uličice. Ova portugalska arhitektura, popet sa strane vidiš ovo kinesko. Onda, brate, ova kazina, evo. Ova kazina, ove zgrade. Tebra ludilo. Čak i po ponašanju ljudi vidi se taj portugalski uticaj. Naprimjer, babi i dede, uopšte se ne ponašaju isto kao babi i dede, naprimjer, ovo u Kinu. Realno, brate, mora da budem iskren. Tako da, stari deo Maka, ruševine, malo uličice, malo hrana, tvrđava, to je bilo za prvi deo. Spremamo se, idemo u novi deo Maka, idemo u kazina, mislim ću posetim 2 ili 3 kazina i to će da bude mnogo, pošto su ogromni, ljubi brat.